gledane, a? Kako si bio obrazan, zašto si mi sad to rekao? Restartiran, kako si mi? Pa znam. A ja čekam prođe lako. A da? Prezaš tako uvacio, ja... Ja to mogu da biti duše. Sve je gledana dobila. Puna mi je ova šminke data mi poslala. Bravo. Ženski, a ne znaš čiji. Sanja, imaš samo jedan natpis, Sanja, jedan? Dva, onda je ovo tvoj poklon, Sanja. Što bi ti stavio na jednu kesu, dva natpisa? Šta znači? Spetotni vis? Junah.